Koncentriši se. Ništa. Ništa. Ovo je fotelja u kojoj ti voliš da čitaš. Deluje malo ofuceno, a? Da, 100 puta sam ti rekla da je presvučeš, ali si ti onda uvek govorio kako moram da biram između tebe i tapacirunga. Čekaj, go, kao da je neki feder iskočio. Intelektualni feder. Za tebe je fotelja dobra samo kada je neudobna. Taj feder sa leve strane koji te žulja, ti zoveš intelektualni feder. On podstiče misli, on razbuđuje opreznost. Ej, polako. Jesam li ja lažni intelektualac ili fakir, a? Hajde, sedi, sedi za svoj radni sto. Tu? Tu. Imam li neku teoriju i o stolici koje škripa? A naravno, ne daš da se podmaže. Za tebe je škripa zvono na uzbunu. Stolica koja škripi je aktivni učesnik u tvojoj borbi protiv opšteg opuštenja. Ja za sve imam nekakvu teoriju. Da, tako reći. Evo, ne podnosiš da ti sređujem radni sto. Ti tvrdiš da biblioteka bez prašine nije biblioteka. Pa za tebe mrve nisu prljavština, zato što se šta, hleb jede. A nedavno si mi čak rekao da su mrve suze hleba koji pati dok ga sečemo. Pregori sijalica ti je nikad ne menjaš, zato što smatraš da kad svetlost umre treba nositi crninu. Posle 15 godina braka sa tobom, sve tvoje teorije svela sam pod jednu jedinu parolu. Ne popravljati ništa po kući. Živjeti sa mnom mora da je pakleno, a? Pakleno, jeste. Ali meni je nekako stalo do tog pakla. Stvarno? A zašto? A pa tu je toplo. Paklo je uvek toplo. Da, i ja tamo imam svoje mesto. Da, nije đavo naivan. Jesam li vam pričao? Jesam li ti pričao ono sa bolničarom? Ko je sa bolničarom? Ulazi u sobu bolničarka i kaže mi... Drago mi je da ste došli sebi, gospodine Sobiri. Ja se okrenem oko sebe da vidim kome se ona to obraća, ona opet... Kako ste, gospodine Sobiri? Kad izašla iz sobe, ja se nagnem preko kreveta, dohvatim onu temperaturnu listu, pogledam, tamo stvarno stoji to žil Sobiri. Što me tako zove, da neko nije pogrešio. Hoću da kažem, ništa mi ne znači to ime žil Sobiri. I u stvari ja tako i shvatim da sam izgubio pamćenje i da ne znam ko sam. A nekoliko dana kasnije, ulazi meni u sobu jedna nova bolničarka. Što je lepa ova nova bolničarka, pomislim ja, ali zbog čega ona ne nosi uniform? Zašto? E pa eto, vidiš da strpljenje jeste, ma... A ne, ne, to je šarmantno. Ha, ha, slušaj ovo. Ti se skidaš još u liftu. Da, da, toliko si strpljiva, slušaj. Jednom si čak i mene skinuo. U liftu? U liftu. U liftu sam skinuo. Da li je moguće da se... Čekaj. Pa ja onda uopšte ne moram da strepim što će da se desi kad mi se vrati pamćenje, da? Stalno imam neki utisak bliz da se moj mozak... Ne, imam ideju. Ajde, pričaj mi malo o meni, to mi je postala omiljena tema. Da, uvek je i bila. A tako? Pa da, mora ti se odati priznanje, nikada ti nije nedostajalo nežnosti za samog sebe. Evo, pogledaj svoje knjige, sve si ih posvetio sebi. Šta? Ovu moju knjigu posvećujem meni, iskreno i s ljubavlju žil. Ja mislim, taj čovjek nije bio normalno. Vama, to je šala. Mora da sam ih i tebi posvećivao. Pa jesi.
moju knjigu posvećuje meni, to je za tebe. Ovo moju knjigu posvećuje meni, to je opet tvoja. A, evo je! Evo je! Moje ženi Liz, mom glasu razuma, mojoj griži savesti od onog koji je obožava, mada je ne zaslužuje, život. Liz! Izvini, pusti mene. Mislim, tu sam, nisam u. Nisi, ali prošlost jeste. Mnogo sam te volela, Žil. Mnogo. Sad kao da si rekla, mnogo sam patila, Žil. Mnogo. Moguće. A da li sam ja možda bi uzrok te tvoje patnje? Ne. Da, šta ti još nisam rekla o tebi? Ovako, ti obožavaš da ideš po prodavnicama kao retko koji muškarac. Veruj mi, to je za nagradu. Ti si u stanju da po sat vremena provedeš u prodavnici ženskih cipela. Da, i ti uvek imaš neko posebno mišljenje o onome što ja isprobavam. I to je mišljenje estete, a ne nekog mačo tipa koji plaća svojoj ženi da se obuče. A ponekad zakazujemo sastanke u čajđinici. O, ja pijem čaj! O, strasno! Deluješ razočarano. Šta? Nego, znaš, Liz, prosto mislio sam da se možda malo više muško. Izlazi, prodavnice, čaj... U tome je sad tvoj šarm, u toj beskrajnoj mešavini muževnog i ženstvenog. Pa dokaz za to je što pišeš krimi romane. Dobro, to bar jeste muževno. A ne naprotiv. Naprotiv, tvoja teorija je da je to ženski žanr, budući da većinom žene čitaju i pišu krimi romane. A pošto vekovima rađaju, zabavlja ih da makar u mašti mogu da ubijaju. Ja i moje teorije, a? Samo znaš nešto mi je čudno, malo u toj tvojoj priči. S jedne strane, ja sam uspaljeni mužijak koji obožava seks, skida pantalone još od prvog sprata, tako je. S druge strane, ja sam nežan, pouzdan, veran, nikada ljubomoran, spreman da se satima vučem po radnjama, čajđinicama. Ukratko, homoseksualac najbolja drugarica, jel da? To baš i ne ide jedno sa drugim. Međutim, to su činjenice. Činjenice, da. Samo onda, evo, mojoj ženi Liz, mom glasu, razuma, mojoj griži savesti, od onog koji je obožava, mada je ne zaslužuje život. Izvini, čovjek koji je ovo napisao se zbog nečeg izvinjava, da? Ne. Mom glasu, razuma, mojoj griži savesti... Terala sam te da radiš i da budeš zahtevan prema sebi. Dobro. Od onog koji obožava, mada je ne zaslužuje život. Uvek si se osjećao manje vrednim od mene. Ma nemoj! Da, tvoji su pravili sir, moji su bili ambasadori. U ostalom, sam si se sa tim šalio. Govorio si, ko se rodi u Gorgonzoli, zauvek se osjeća. Ajde, prekini da me citiraš više. Kao kako udovica misliš? Kao udovica, nego da. Pa, pomalo ja i jesam udovica. Molim? Privremeno. Ja sam jedna ambiciozna udovica sa svetlom budućnošću u kojoj to više neću biti. Ne pijem više čaj? Ne. Odlično. Pijemo u čast svog povratka. Mora da je čudan taj osjećaj stajati pred strance koji ti u stvari može. Čudan? Ali i osvežavajući. A za tebe? Bojim se. Bojim se, zaista. Pokoravam se nepoznatoj lepoj ženi koju mi se smeši, dovodi me kod sebe, ubeđuje me
da je među nama sve moguće, jer sam ipak ja, je muž. Ja mu se kao da ću ponovno da izgubi nevinost. Mada dobro bi bilo da mi se, pamćenje ne vrati sve dok se ne razumeš. Šta? Pa ne kažem, dobro bi bilo da mi se ne vrati pamćenje sve dok se ne Šta? Ma nema veze. Ok. Hoću da kažem, to bi nam bila kao neka, druga, prva bračna noć. Nema to. To sam da kažem. Kaži ti meni, gde smo mi to proveli našu, prvu bračnu noć? U Italiji. U Italiji? Mhm. Yeah. Pumi! Sige, pa to je barno u Italiji. Kakva je to uspomena? Kako za koga? A kaži ti mi, gde ću ja da spavam noćas? U sobi za goste. U ovako mali stan ima sobu za goste? Nema. Ali ima krevet na rasklapanje kad zatreba. A to kad zatreba, to je inače moj slučaj, da? Nemoj da me gledaš tim svojim spuštenim očima kao kakvo tužno kuće. Ti dobro znaš da sa mnom sve možeš. Sve? Baš sve? Ma ne to, o Bože, to bi bilo tako banalno, jednostavno i, o, izvini. Ti što biste se uredili? Izvini, molim te, izvini, žil, stvarno, izvini, evo, sve ću ti objasniti, ajde, da popijem još po jedno piće, a ti nisi ni ovo popio. To mi je već sreći. Pa šta? No, ne, da se samo kaže, da ste veliko nego. Izvinite, Lize, moram da smite, jel vi pijete? Ma ne. Ti piješ. Ja? Da. Ja pijem? Ponekad uveče sklon si piću. Šta, mnogo pijem? Mnogo. Mnogo pijem. Znači, to je ta užasna stvar koju sebi trebalo da saznam. Alkoholizam. Čiji je alkoholizam? Alkoholizam, moj alkoholizam. Funkcioniš na viski, prljam, uncam, brbljam, nije sam udario možda, da? Nemoj preuveličavati ono što sam upravo rekla, jednostavno voliš uveče da popiješ čašicu dve. Samo to. Samo to. Samo to. Samo to. Ne znam, Bliz, meni se čini da smo nas dvoje imali nekakvih problema koje ti sada nastojiš da umanjiš. Pa nismo mi imali nikakvih problema. Ne budu i detinjac. Pa naravno da smo imali problema kao i svaki par posle 15 godina braka. Naprimer? Naprimer, zamor. A zamor je više činjenica nego problem. Kaj je kao bore? Izvini, zamor od čega? Strasti su nam zamrle. Ne, meni se nešto ne slaže u toj tvojoj priči. Da, to si mi uvek prebacivao. A tako? Da, tako. Tako? Tako! Dobro, evo, ajde, uzmimo da ti verujem. I treba! Tihi anđeo je proletao. Stežući dupe. Citiram te, groziš se ustaljenih fraza pa im dodaješ besmislice. Kad neko kaže ti ih jađe je proleteo, ti kažeš težući dupe, eto. Lepo ste se vas dvoje zaboravili, vidim ja. Ne lažem te, živu. Onakav si kakvog sam te opisala. Muškarac. Još jedne druge, prve, da, znači, noći... O, teško, starici! O, starici, moj Boga, mislim. Gde ćemo da odemo? Zašto da idemo? A, pa gde ćemo? Gde ćemo? Pa evo, na primjer, tu ćemo, pa ćemo, tu ćemo. Tamo ćemo, a onda ćemo tamo. O, kakvo nestrpljenje! Imate ništa protiv? A zašto bih imala? Udarim se. Ha, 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 ha
ti si tako slika. Pa ne ja. A živa, koji ti je veran, nikud ne izlazi iz kuće. Živa koji te svuda prati, ide po krpicama, radnicama, čajđenicama, cipelicama, si izmislila. Izmislila si ga, zato što bi s takvim voljela da živiš. S takvim, ne? Sećaš se, živo. Desićam se! Samo znam da nisam takav. O, Bože, neće vada opet početi. Šta će opet početi? Šta? Nikad nisi izgubio pamet. Izgubio sam pamet. Svega se sećaš. Desićam se ničega. Možeš, sećaš se. Normalno. Naravno da sam normalno. Sećaš se. Sećam se. Sećaš se. Nemoj te me lažeš, sećaš se. Sećam. Sećaš se. Poslednjeg dana se ne sećam. Poslednjeg dana? Da. Poslednjeg dana, dana kada mi se desila ta... ta nesreća, ničeg se od toga desio. Lažeš? Šta ti je, ne? Šta što mi je, lažeš? Mučiš se tim tvojim glupim pitanjima da bi me rekla da te napuštam. Evo opet isto, kao da samo ti me ne možeš da napustiš. Zašto? E, to je bilo i tvoje sledeće pitanje tog dana. Ja se stvarno nadam da će slično sa tim danom ovdje i da prestane. Dobro, dobro, evo. Pokušat ću da, da ostane miran. Dakle, rekla sam ti da, da te napuštam, jer sam se umorila, da, tako je, tačno, umorila sam se od našeg braka, koji je tebi donosio mnogo više nego meni. U početku sam mislila da ćeš da me pustiš da odem, onda si počeo da urlaš, s kim to odlaziš, o kome se radi, rekla sam ti ni sa kim, ali mi ti nisi verovao, onda si krenuo svoju čuvenu teoriju kako muškarac nađe ljubavnicu da bi ostao sa ženom, a žena ljubavnika da bi napustila muža. Zimri, to je potpuno tačno. Ma to je potpuno idiotizam i nema nikakve veze sa mnom. Ma kako ja te U tom trenutku nastao je haos. Ti si postao nasilan, kada sam krenula sa koperom, ti si se bacio ovako na mene i počeo da me daviš, da me daviš, da me daviš, ja da bih se odbranila sam, uzela ovu skulpturu i... Ja sam tebe pobedio. Pa bilo je nekoliko ovaj modrica, zato i nisam prvih par dana dolazila u bolnicu. Stvari, ja tek sada razumem zbog čega ti meni ne dozvoljavaš da je tebe dobirao. Tek sada razumem. Sad ide na mene. Pa kuda ćeš sad, Žil? Kako kuda, Liz? Pa kako da ostanem posle svega što sam ti učinio? Kako? Ja sam uvijek nekako ti mislim. Da li postoji drugi muškarac? Ne. Niko? Niko. Niko? Niko, Žil, niko! Još gore. Čekaj, molim te, stani, molim te, živ, stani. Ne mogu da ostane, mi se, mogu! Šta ima da dodam onome što sam već učinio? Da tražim od tebe da mi oprostiš? Da to da tražim? Smiri se. Pa ti to nikad nećeš moći, nikada. Smiri se. E, dobro. Hoću da ti nešto kažem. Ja već 15 dana znam ovo što si ti danas saznao, već 15 dana se to meni mota po glavi. Kad sam danas došla u bolnicu da te dovedem ovde, ja sam to uradila vrlo svesno. Ja sam znala da će tebi pamćenje da se vratim, da ću ja bar da pomognem da ti se vrati. Ne razumem se. Opraštam ti, Žil! Hvala ti, Liz. Zbogom, Liz. Kuda ćeš sad? Hvala ti što si mi olakšala odlazak. Ne, Žil, nisi me razumeo. Mislim da sam te vrlo dobro razumeo. Žil, stalo mi je do nas. Počekaj, pre 15 dana ti si tada da se rastanemo. Pa to je bilo pre 15 dana. A šta sam tada pre mene govorio? Ja sam te povredio, izgubio sam pamćenje. Stalo mi je do našeg braka. Zašto? Pa ja se oko toga trudim već 15 godina, to je moje delo. To je naše delo. Ne dolazi uopšte da se raspadne. Ja zaista tebe uopšte ne razumem, Liz. Ja nisam razumeo zbog čega smo se rastajali pre 15 dana, uopšte ne mogu ni da razumem zbog čega bi sada trebalo da ostanemo zajedno. Ma ne može se pobeći od svoje sudbine, Žil! Ti si moja sudbina!
Ti si u meni, ja sam u tebi, zarobljeni smo. Ti si sve moje uspomene. Moji snovi, moje nade, moj. Mi možda možemo da se rastjenjemo ovako, ne možemo da se raziđemo. Šta uopšte znači voleti jednog muškarca? To znači voleti ga uprko svemu. Ja volim tvoje misli, ja volim tvoja dela, ja volim zlo koje činiš. Voleti znači sve izdržati. Ja sam tebe volela i pre nego što si pokušao da me ubiješ, volim ti posle toga. Moja ljubav prema tebi je nekako ovako nejasnoća u dubini moje duše koju ja više ne mogu ni da osetim, ni da razumem, ni da ni... Ti si meni, ja sam u tebe, zarobljeni smo, ja sam tvoj otisak, ti si moj otisak. I niko od nas više ne može razvojeno da postoji. Dakle? Dakle, ostajem, kad sam već tu. Čini mi se da sam se ispovraćala po tvojim kolima. I ovako ne volim tu boju. Volio bih da je drugačija. A život je čista poezija. Da. Život tera po svome. U koji tip muškarca vi spadate? Vaš? Tačno. Od svake reči me obliva hladan znoj. Imam utisak da će mi... Mozak pući, imam sve simptome neprijatnosti koja se javlja kod nazvane do privlačnosti. Žao mi je. Nemam leka. A vi ste lek. Da li postoji neko u vašem životu? Trenutno. Samo vi. Thank you.